ja sam Nađa i Anđela trenutno nije sa mnom zato što spava, ali ja sam odlučila da vam snim jedan video iz gimnastike, a to je zapravo kako da uradite, ja sam ga nazvala Stoj most ustani. Ljudi, kao što možda možete primetiti, ja i nisam najprikladnije obučena za gimnastiku, takođe smo opet u Čike i napolju smo i prolaze neke vjetrovke. U svakom slučaju, farmerke su mi jako rastegljive. Tako da, nema veze, kao helonke su malo, neće mi smetati toliko, ali ukoliko vi ne volite da radite ovakve stvari dok vas nešto steže ili tako, možete obući trenerku, neki šorc ili nešto u čemu se osjećate udobno. Nisam disala. A ću vas naučiti, to je, ne znam kako da zovem, ali da kažemo stoj na rukama most. Ustani! Sad ću vam pokazati kako će to na kraju izgledati. Znači uradite stoj na rukama pa most pusti. Stoj, most i ustanete. Ovo je bilo užasno teško uraditi dok se priča. Pokazat ću vam neke vežbe. U svakom slučaju morate već da znate da uradite i most i stoj na rukama. Da, inače, ali da smo tu. I evo one drže balje, da ćete da vas vide. Mene su uvek tu sam kad ja radim ovako vide. Ja vam ga balje. Ja ne znam što se šao sam i onim, ali nema veze. U svakom slučaju, to je na rukama stvarno treba lepo da znate. A to sam vas bila naučila isto jedno video, tako da koliko ne znate možete pogledati taj video, da radite te vežbe i onda ćete uspeti. Ali u svakom slučaju šta je bitno? To je da skupite noge dok ste u stoju. Da odmah brzo skupite noge, a ne da idete nogu po nogu, bit će teže. A i to je neka druga stvar, a ne ovo što vas sad učim. Onda. Što se tiče mosta, treba da znate, super da ga uradite na podu, či dok sedite na podu, onako spustite se. I da znate da, onako, gurnete ruke kao što sam rekla, što dalje, to je strameno. Trebalo bi da znate i da uradite most stojeći i da se podignete. A sada, vežba koju možete raditi da biste se podizali iz mosta, koja stvarno nije neka vežba koju je meni neko pokazao i koju sam radila na treningu, nego jednostavno vežba s kojoj sam ja naučila. S kojoj sam zapravo naučila da uradim i most i da se podignem na most. A to je da ovako stojite i ne da zabacate ruke u nas ili bilo šta, jednostavno da samo dotaknete vaše zglobove ovde na nogama i da se podignete. Ne znam kako, ali eto meni to izgleda kao dobra vežba da biste uspili da se podignete. Ovako stojite pravo, samo se spustite da dodignete noge i podignete se. I da, također ti mišići i ti mišići. Evo da vidite na nekome ko nikad nije radio ovo što sam pokazala, pa kako zna. Vidiš, malo ideš ka nazad. A prvo mi nekako da ravnomerno rasporediš, pošto si ti išla ovako skroz u pozadi, nego prvo i da saviješ kolena i napred i onda se ovako spustiš. Dobro, naravno, teže je uvek u početku, ali možete uspjeti vrlo lako. Evo te, ja znala jako dobro. Stignite za gušnjake. Vidi se dobro. Tako da morate raditi malo trbušnjaka ili već neke vežbe koje znate za trbušnjake. Ja bih mogla vam pokažem par, pa ću se sve ispratiti. Evo, Badi će vam sada pokazivati vežbu, šalite. Dali smo ovaj tepih da bi imamo ga sedem, tako da ću takođe sizem. Možete raditi obične trbušnjake koje svi znate da uradite, a možete raditi i neke malo, rećemo, bolje, zato što više pomože. Sad, mi šta radimo? Mnogo čudno izgleda. Da, jako čudno izgleda, ali nakon 10 je preteško. Pa ne, moraš u isto vrijeme da dižeš. Da, ovo će biti mnogo teško, zato što ćete neko ovako to da radite, pa nećete moći da se dignete. Ali morate, ne znam kako vam se, u isto vrijeme da se dižete. Deja, sam vam samo balansirate ovako. Evo, probaj ovako. Sedi prvo ovako, Deja. Dođi ovdje pored mene, ajde. Ne znam da može staneš. Gaj, stani samo ovako. Digni se. Tako, stoji. I sad, op. I digni se. U, bravo. Je li teško? Pa moraš da ti paraš. Ti je teško. Ajde, ti. Teško. Ajde sad. Pravi noge. Gaj, ovako. Thank you.
ovo radi, tako da ovo stvarno jako, jako dobra vežba. Sljedeća vežba, pa ovo su to mušnje, samo sa dignutim nogama i cilj je da dakljete prste. Znači, noge, ruke su vam negde ovdje sad. I to onako par mnogo boli takođe. Takođe da, dok to radite što sam sad pokazala, moraju noge da vam budu skroz pravi. Jeste okej? Okay? I stvarno mnogo boli. Mnogo boli. Dođi se ovdje da vas vidimo. Ajmo ovdje, lezite. Spravi noge. Ajde, stavi ruke. Ajde, digni ruke. Ajde, pipni prste. Ok, nisam znala da je tako teško, ali eto, možda sam navikla pa mi je lakše. Sljedeća stvar je da stojite ovako. Sad, treba ovdje da ste skroz pravi i ruke uz tijelo. Sada, pozadi se spustite što više možete i podignite. Užasno teška vežba, meni je stvarno isto preteška, ali radi mnogo ove mišiće ovdje i trbušnjake također malo. Znate kako je teško? Možda izgleda. Pucka iz kolena. Da. Hoće vam probati? Ovo je stvarno jako teška vežba. Čekaj, ovako? Ustani. Ovako. I stoj, tu sad moraš pravo da se šedi. Pa ne samo, ne samo leđa, nego skroz. Hop, i digni se. Moraš da se još pravo. Hajde. Hop, i sad se digni. Svarno boli. Jako, boli će se još. Hajde. I ja također pokazujem na njima jer možete vidjeti neke greške koje vi možda pravite ovako svešno. Koje vi možda pravite pa eto da se i one ispravi. Ustani na kolena. Spusti noge, tako. Čekaj, čekaj. Moraš da stojiš, e pravo. Ajde sad jedno sa mnom. Zajedno. Ajde, digni se. A ne, ne smiješ da moraš da staviš skroz pravo, ajde. Hop, diži se. Bravo. Samo treba što niže da se spusti. Da. Imam drugaricu koja se spusti. Hm. Ja to nije, ajde pravo. Ajde, ti mrdaš ruku. Bilo je jako teško. U svakom slučaju ovo je jako dobra vežba za to. Onda, kada naučite da se podižete iz mosta? Sada, evo pokazat ću vam kako se podignete iz mosta. Dok stojite onako, treba da se odgurnete rukama što više možete i da trbušnjake stegnete i nekako tako se podignete. Takođe, noge, obično noge stoje svima pravo ovako, ali možete da stavite noge ovako jer imate više ravnoteže za sve. Za sve što radite imate više ravnoteže kada vam je noga ovako nego ovako. Probajte da stavite na jednoj nozi sa ovako nogom, dobro, moguće, mislim i meni je lako, ali probajte ovako, bit će još lakše, duplo lakše. Neko imate bolji oslonac i stvarno je bolje, tako da pokušaj. Mislim da... E, i ruke uvijek ovako, jer to je gimnastika, lepo, graciozno, ruke ovako i glava gore. Nemojte mnogo da krivite leđa, to ne valja, nego... Tako, treba da... Igramo na kiši, igramo na kiši. To već znate što se tiče stan na rukama. Veliki korak. Bacite nogu, bacite i drugu i stojite što čvršće moguće. Spustite se nos. I brzo podignete. Ja sam sad dala sporo da biste vi videli kako to ide. Sad ćemo jednom brzo. Možete pitati nekog za pomoć, tipa da uradite to pa da spustiti noge, onda vam malo pomogne da ustanete. Prvo, meni je tata stalno pomagao oko ovog, dok još nisam trenirala gimnastiku. Na plaži sam ovo stalno radila i to mi je također pomogao jer sam od malena stvarno pokušavala sve i svašta. Kao što kaže Ana, možete pokušati da vam ruke stoje ovako i da samo stanete u most. Naravno, bit će mnogo teško da, mislim, ovako stavite ruke i sad prebacite se u most. Ja to ne želim ovdje da probam. Da se ne bih... To je lakše nego ono što mislim. Misliš? Ja iskreno, evo sad ću da pokažem. Znam da uradim most i da tako stavim ruke. Evo, gledajte, sad ću most. I spustim sad tako ruke. Evo, ali ništa dalje od toga. Pada malo više kiša, tako da, eto, završili smo sa ovim videom. Sad ćemo ući unutra. Nadam se da ste naučili, da vam je ovo pomoglo i recite mi obavezno u komentarima da li vam je pomoglo ili ste već znali i recite mi šta dalje da snimam.
say.